И со ljudi razimo video sa pajtuj. Не smo вич да игрamo. И пишете коментари, така соцете добра. Да. Измислате тама да нисмо sa paj 2 nismo nacvitali i sa paj prvi i sa paj 1 nismo nacvitali nikoga. I zato što ovdje ona lik kupio ovdje i dobio lik sa 60. Još je neko pomio. Neko je pomio. Ovo je Sonic. Ne. Pomio bi. To! Ljudi. Što ovdje pić? Pa zato su oni to. 2013 godine. Ljudi, ja mislim da ne smemo ovu igricu igrati. Drugu igricu. I tu su cepu. I da. Ja ne mogu to povlačiti. Neće niko. A šta ovdje? Dole. Ništa. Ništa. Ama ništa. Ama kad ništa. Mi onč. Hajde jedno. Sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali misteri dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Seremnya tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur. Konon katanya kalau ada orang yang dipanggil sahur 3 kali dan tidak nyaut, maka makhluk ini datang di rumah kalian. Mi smo izvacili. Šta ćemo tako? Ovo. A moj brat se bijati. Šta ćemo tako? Ovo. Što? Ovo. To je štajc. Ne, ovo. Ovo? Da. Ne, ovo boj štajc. Boj štajci tamo. Ja sam sada što, a nisam ga ni igrao. Juče čizmać sam da stajao. Samo imam toga. Ajde, Emiju. Jel da piški? Ja ću se opiskati. Sad dok krenemo. Go Emu je bio na večer. Nije gore. A? Ne, nego ja. Ne, kako gore? Večer. Zacimo. I nismo uzeli etnu. Naš kovac. Koga? Ovo mi je gladno. Sad ćemo da vidimo na kraju ko je.
Neću na klaju. Koja? Sajukama kasam. Nije niko na klaju. Koko. Taj. Odstav. Taj. O! Давай. Я видел. Оце uzem. Kad najbolje. Možemo nekoga. Ej, imamo jedan. Ne možemo. Šta ćemo sutra dobiti? Dobit ćemo.